projekte koje smo nedavno započeli u opštini Pirot. Ovo je praktično prvi sastanak za potencijalne zainteresovane lice sa teritorije ove opštine. Kasnije ćemo da vam najavimo i ostale sastanke koji će biti održani, kao i dodatne, da kažemo, manje sastanke na kojima će takođe vama koji ste zainteresovani moći da se pruže još neke informacije u vezi pomoći oko popunjavanja ovog aplikacionog formulara koji ćete danas dobiti. Projekat finansira Nemačka vlada i opština Pirot. Vesna je tu danas ispred opštine Pirot kao naš glavni saradnik i donator na ovom projektu. Takođe je danas su sa nama i predstavnici Republičkog sindikata sindikata sekundarnih sirovina, koji su takođe partneri na projektu ovde na teritoriji opštine Pirot. Imamo još neke partnere u gradu Nišu i gradu Smederevo koji su još uključeni u ovom projektu, ali sada nema potrebe da pominjemo. Mi ćemo zajedno sa opštinom i sa našim partnerom ovde uz pomoć institucija na lokalnom nivou, kao što su i Centar socijalni rad i Nacionalna služba za zapošljavanje i ostale institucije, nevladine organizacije koje su aktivne ovde u opštini Pirot, do kraja 2016. godine da sprovodimo ovaj projekat. Ukupno planiramo da za ove 3,5, sad malo i manje od 3,5 godine podržimo 82 korisnika sa teritorije opštine Pirot i da podržimo 2 kooperative. Uz to organizovat ćemo i stručnu praksu za sva zainteresovana lica, praksu i poslovne obuke, a sve u cilju, naravno, boljih mogućnosti zapošljavanja ugroženih i marginalizovanih grupa na teritoriji opštine Pirot. Za ostale neke informacije vezane za kooperative, i to imat ćemo mi i posebne sastanke i to posebno sa opštinom Pirot, ali danas je ovo uvodni sastanak, svi ste dobili formular, kasnije će kolega Vojkan da prođe kroz formular i objasnit će tačno šta je to što je neophodno da vi uradite, kako biste konkurisali za ova sredstva. Inače, imamo dve komponente, možete da konkurišete za grant od 1200 evra i za donaciju od 2400 evra. Imamo, da kažemo, dve šeme pomoći u ovom trenutku. Kada pričamo o donaciji vredne 1200 evra, učešće onih učešće klijenata koji budu dobili pomoć bit će 10%, a kada pričamo o donaciji od 2400 evra, učešće sa vaše strane bi bilo 20%. Takođe je neophodno da se poslovna aktivnost registruje i da se pohađaju obuke koje će HELP organizovati. I naravno, za one koji imaju donaciju 200 eura, bit će potrebno da urade 10 časova društveno korisnog rada za lokalnu zajednicu, dok oni korisnici kojima bude odobrena donacija od 2400 eura, za njih je ta obaveza 15 časova.